Vidiš kako to zelenka ste bili kad su ovdje dolazili kod nas? Šta? Ništa, kažem da se guralo unutri. A, profesor, ja samo da završimo emisiju, sad će da počne pa da uredimo to kako treba, laži? A što da, pa ja sam uvijek bio za vašu televiziju na otvoreno mesto. Počnemo, profesor. Poštovani ljubitelji istorije, dobrodošli u još jednu epizodu istorijskih istina. Danas veoma zanimljiv ambijent za ovakav tip emisije. Mi se nalazimo, pravo vam kažem, u kafani. U kafani Bela Butina, ali nešto nisu konobarice, bar za moj ukus, za tvoj ti bi verovatno svako žensko, samo neke žensko. Profesor, imali smo dogovor, znači ovako ćemo... Prvo ja, pa ćete vi, važi... Prvo ćeš ti, pa ću onda ja, dobro, ma da ja posle tebe ne vi ni kašik umet, što uleti, što kaže, pa si ti mlađi, da ne kažem. Dobro, profesore, današnja emisija je emisija o pivu, naravno možete pretpostaviti, tako da ćemo pričati o ovoj zlatnoj tekućini. Kad je ona dospela u Vojvodinu? Zašto je tako bitna za Apatin i koji su sami početci, profesore? Pa na samom početku u Apatinu Ličan voli dobro da se najde basje sira, onda posle da uzmeš... Ne to, profesore. Mesa jagnječeg. Profesore, o pivu samo bi mogli da... Kada je pivo prvi put došlo kod nas, donela ga Marija Terezija, jer je naselila neke Njemce. 1748. u Apatinih se svi naselili. Posle kad je bio drugi svjetski rat, oni su se priklonili u Hitlerovu da budu. Onda posle toga je došao Šicer. Kad je njegov mali bio da kod nas radi, onda je ovaj na salašu pohvato, a Čika Jakob je bio dobar, onog malog Ličana je čuvao. Profesore, da se vratimo na pivo, znači nebitno, nisu svi bili nacisti. Pa dobro, kada se nekada koristilo pivo ranije, nije se koristilo ovako kao sada. Možete mi doneti voj uzorak? Hvala vam. Šta je to, profesore, šta imamo tu? Viš, ovaj nije loša, ova druga. Pa to je isto. Onda se pivo pilo kao nekad, što bi sad rekao naš narod, musli. Neka snimi vaš novinar... Da je onda se udrobi u pivo malo leba i to se jede kano popara. To prvi put čuje, profesor. To je stari recept narodski od Švaba osto. Sad hoće kuće da ih se vrati. I kako, mislim, kakav je ukus, kako utiče inače na... Pa, jako dobro, utiče, može ponekada malo jače udari u glavu, razumeš? Zato što se šiba u glavu jer se gore širi dole u želucu i onda gore se ispušava. I onda posle isto hleba... I onak posle nekad može da ti se desi, da ti se prividi, recimo našto, meni nekad se crno dete prividi. Uz poslednje vreme oblači uniformu od Nemca. Uš, to je ovo neka konobarica. Ćaos. To je isto konobarica, profesore. Nego da se vratimo, da preskućemo... Svijedak što je sebe namigo. Znači, ne mogu biti poslovni gledajci, halucinacije, pivo ima samo 5% alkohola, nemoguće da izazove... Kurke 5, a posle kad piješ iz ovoga, onda posle toga ima preko 105. To su mi rekli, evo, pogledaj. Zato su Nemčani vole da se napiju ko mečke. Zato su mi to i rekli. Ništa, profesor, da se vratimo na... Dobro, na samu tevu. Znači, vrste piva, recimo. Da nam kažete koje vrste piva su najzastupljenije. Koje vrste piva... I postojali je nekoliko vrsti piva. Bio je Simosi crno pivo mlako, crveno pivo, zeleno pivo, onda Simo pivo s knedličkama. To je ovo pivo. Onda posle Simo... Hvala vam najlepše. Što je ova mačka dobra, ko ova mačka? Nova došla. Pa to je isto konobarica, profesore. Kelnerka, nešto si izasulo. Profesore, samo da se vratimo. Ajde da se vratimo na temu, da završimo ovu emisiju. Molim vas, vrste piva, tu smo stali. Dakle, imali smo nekoliko vrsti piva. Eno, iza nje, dete crno vodke, ponovo je došao. Ko? Ajde, molim vas, da završimo ovo. Da završimo, samo vrste piva. Kaže njemu neko, onda se skladi, ja ću da završim. Evo recimo, izaziva me. Sad će da obuče nemačku uniformu. Sad će nemačku da obuče da dođe. Neće, profesor. Hoće, znam ga dobro. Vrste piva i to, kad je u Apatinu? U Apatinu, kada se na Dunavu pivo transportiralo rekom, onda je Otto von Hammerstedt, koji je radio tada u Beču. Jes, profesore. Evo ga Ličanin, pa to je Ličanin.
Ja došao čačkajljicu da pozajem. Ođe jednu. Ja sam njemu bio profesor. Kako je tvoj čača? Vratio se, on se vratio u Srb. Dobio program. Vratio se u Srb kuću da nam obnovi. Dobro je. Razumete me, profesore. Dobro je da ste se vratili. Snimam emisiju, možeš otići malo. A, ali nisam se ja ću ostati, treba da vam se javim, treba da doktoriram kod vas. Šta? Profesore, bi mogli samo da završimo emisiju, da ovo privedemo kraju? Možemo. Da. E, kada je vidio da u bačve ulazi voda, onda je on mislio da je možda neko upišao se, da kažeš, u te bačve. I posle toga je primetio također da... Šta je primetio? Ugleda na stado na konoparica, mislim da me ne više gleda nego tebe. Jel vidiš? Dobro, profesor, samo da odjavimo emisiju i da završimo sa ovim u pivu. Šta je sad? Viš da je dira kosu, crno dete je dira. Pa nisi od nje, pička ti materina bezobrazna. Gospođice, mogu da dođem tu, ja sam hteo iskreno da vas ljubim. Pričite, profesor, molim vas, završite sa ovim. Gospođice, pa usta sad.